Potrošači vode, bilo da je reč o građanima ili privredi, ne treba da sumnjaju u hemijsku i bakteriološku ispravnost s obzirom na to da su poslednje kontrole pokazale zadovoljavajuće rezultate. Kako je nedavno počela i sezona na gradskim kupalištima, sprovedene su i kontrole kvaliteta vode na bazenima u Kragujevcu. Mi kontrolišemo vodu na 15 mernih mesta u gradu, to je sve u skladu sa zakonskom regulativom, 6 do 7 puta mesečno i svi ti uzorci vode su apsolutno ispravni i kažem još jednom, voda je potpuno bezbedna za piće. Za razliku od bazena, kupanje na jezeru u Šumaricama se ne preporučuje, pa sledi i savet onima koji će osveženje ipak potražiti na plaži. Već i sad voda nije u mikrobiološkom smislu, da ona odgovara kategoriji vode koja je predviđena za kupanje, tako da, kažem, mi ne preporučujemo kupanje, ali za one hrabrije i koji zaista žele da se kupaju, onaj savet, da ne gutaju vodu prilikom plivanja, da nose zaštitne naočare, da što posle kupanja, da obavezno tuširanje, to su one uopštene preporuke. Što se tiče seoskih bunara, u Institutu za javno zdravlje podsjećaju da građani mogu samostalno u bilo kom trenutku da provere ispravnost vode koja potiče sa takvih izvora.